Znači najbolji je onaj kvaj. Nije, najbolji je brning, a već pao smajti za ovdje. Ma kako je blaj? To je brning. A to je najbolji. Brning, a već pao smajti. To je kompleksija. To je veoma skupine. Znaš što se boje? Da nemaš možda još tipa dvojicu i da te ne pokenja ovaj sikamor za 7 i to je to. 30 sam imao, 4 nutra, 60, da, dvojicu sam imao. A zapravo si 2 ima, ima sam 2 kombi. Znači da si to, praktički top rekao, ću ni prerani duplo, to ti je to. 50-50. Ovo sam je trenutno. Ajde, nema, gledam.
Imaš kartu u ruci koliko? 4. Ovo je dobar rok. Samo s njega vidim je... Ne znam koga da veri. Samo s njega Aha, da, 90 aktivno, znači da je to i 30 Sad ne moram to gledati, moram opet. Ja sam da upravo
Ne možemo se dogovoriti. Ok. Ne mi je bilo jedno. Ne mogu se dogovoriti. Ne Samo
Moje je Fury Belt, moja su dva Fury Belta. I Vulcanija. Da, tu se postavio sve. Staviš skalu, skalu negira, negira. Ovo je dobro. Ajde. Ovo je problematično.
Zato ne pa imaš revival. Ne bom! Ne bom! Ne ima prosmeć. Ona kada će imati dva prosmeća i ne znam, dva ostavimo u gejmu jer ona auta će mi nešto. Ona će sad malče na njih i ona mrtvoja. I onda je kuna na mojeg da, ali svi su trade, sve radi iznad pandemiča, znaš. Tam nakon što god da ti znaš, pa je ili to na ovo. Tako i Nightmare se pravi. Ne znam, ima ni igra, da to je problem. Ja sam zadnji, ali volim s njega. Žem ovako igra. Bilo bi, najjače, neki igra. Ma najbolje, ja znam. Čekaj, ti ne igraš, a imaš takav. Ja ti imam gotovo sve karti, ja ti igram fun, sa friendovima. Zvon. Ne dođu nikad friendovi. Slave, pelo, trebalo ti treba gledati. Gledaj. Jel išta preidaš ili? E to mi ovako. Prodaješ. Kolekcionarski više. Jednak je nešto ovo. Ne vjerujem da će išta naći. Ne, gledam nešto za Expanded. Ja nemam nikad kaže za Expanded. Jesi on Nightmatch, ali to sam onako ubiješ. Ja mjesto, da je dana. Pa da, obuče. Ja mislim. Jeste imali uzno ovakim besetom presu? Jedan. Dva. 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 Ja ti znači ne bavim i ne bavim. I onda to ima.
I onda to se ovdje mijenjam, znači mijenjam deku. Svopom se neke karte, sve gotovo plave. Samo u svopom zamijenjam neke tako krene rejtova. Ne, neko ove memory ide jedne Koliko ima nije da pravi? Ne, ne, mislim. Što mi standard? Ne da pisam. Ruđa se sa sve, imam sada rekao da se ne da to igrat. Zašto se ne igrat? I ja budem igrat, brato, da sam biti ono. Svijet sa životinom na kraju ima pati na ostale. On se... Mislim da je to sada. Imam 4 i spalim jedan dravoć, odličan deki koji sam znači. Znači, jedan 3 slime, knockout i... Ja onda moraš ni non EX Pokemon, ti je tako. To je super, ok, to je Pokemon. E, to je stalo. Jednu luku sam imam sve čuzio za potpust. Nisam još igrao, nikad nisam igrao. Znači, doslovno, znači, kada ti imaš, ne znam, imaš ovdje 3 na bench, on ti radi, ne znam, 120. Znači, se radi tehniku, osvarno koliko ima to. Da, imao sam zadnji petlikom, možda ovaj, en, ali nisam bio siguran da li ima bench. Dobro je, dobro je. Dobar game, za razliku od...